U Haškom sudu imali su jedno jedino pitanje za predstavnika Srbije, a to je zašto optuženi nisu uhapšeni. Predstavnik Srbije Saša Obradović pokušao je da objasni da vlada vodi računa o političko-bezbednosnim aspektima saradnje sa tribunalom. Znači, odgovor na naše pitanje je da niste ništa uradili da uhapsite optužene. Obradović je potvrdio da je Srbija dobila, doduše, poverljiv odgovor na zahtev da se slučaj radikala ustupi domaćem pravosuđu. Veću je jasno da Srbija ne sarađuje sa sudom u ovom predmetu. Imali ste više od godinu dana da uhapsite optužene. Pitali ste me koliko će to odlučivanje da traje. Sada ne mogu ništa da kažem jer i u ovom trenutku traju konsultacije. Žao mi je što se ponovo nalazim u ovoj situaciji i voleo bih da je slučaj rešen. Da očekujete od nas da sedimo i da čekamo da vi odlučite da uhapsite optužene, to ovo veće neće da radi. Pretresno veće Haškog tribunala je prijavilo Srbiju i Savetu bezbednosti jer ne sarađuje sa tribunalom. Imali smo slučaj da jedna članica Evropske unije, Francuska, nikad nije prijavljena jer ne želi da uhapsi Florence Hartmann. Za narod Srbije ovo je dokaz da nemaju sve članice Ujedinjenih nacija isti status pred tribunalom. Po optužnici Jojić, Radeta i Ostojić zastrašivali su, uznemiravali i nudili mito dvojici svedoka u procesu Šešelju. A zbog ovakve odluke Haga u vladi Srbije, konferenciju za novinare održao je ministar pravde Nikola Selaković, to je pratila naša novinarka Ivana Konstantinović. Ivana, kaži nam kakav je odgovor Beograda na ove zahteve Haga? Nikola Selaković, ministar pravde, rekao je da nije u redu što Haški tribunal ne sluša stavove Srbije. Pre svega je naveo da se to najbolje vidi i u slučaju Zdravka Tolimira, koji je pre nekoliko dana preminuo u Haškom tribunalu, a čije je odbranu sa slobode tražila vlada Srbije. Na naše pitanje šta će se konkretno desiti u slučaju troje radikala i da li će biti uhapšeni, ministar nije odgovorio direktno, ali je naveo da će vlada Srbije uputiti protestno pismo Haškom tribunalu. On je takođe izrazio negodovanje zbog načina na koji je tretiran predstavnik Srbije danas u Haškom tribunalu i rekao je da kada je upravo spomenuo slučaj Florence Hartmann, sudije Haškog tribunala su ga, kako je rekao, citiramo, oduvale. Takođe, navodeći mere Saveta bezbednosti koje se očekuju, ministar pravde je rekao da ne želi da prejudicira koje će to mere i biti. Vlada Republike Srbije insistira da se glas Srbije čuje. Srbija je država koja poštuje svoje obaveze, ali je Srbija država koja na prvom mestu poštuje samu sebe. I njena je obaveza kao države, naša obaveza kao vlade, da brinemo o životima svojih građana u situaciji kada brojimo devetog Srbina koji se mrtav vraća iz Haga. Vlada Republike Srbije će uputiti protestnu notu Haškom tribunalu zbog načina kako su Srbiji začepljena usta i kako je onemogućeno da iznese svoj stav, svoje mišljenje na sednici Veća Haškog tribunala. I vlada Republike Srbije će to učiniti u najskorijem roku.